Dobro večer, dragi prijatelji. Ovo što sad snimamo je novo renovirani trg Omonija u Atini. A onaj ko je pratio moje video od pre godinu i po dana, snimao sam isto Omoniju u jednom od tih videa. Kad je bio pod rekonstrukcijom, znači ovde su bile sve one, praktično nije bio prohodan. Sad su napravili ovu fantastičnu fontanu. I dali su mu novi sjaj koji je on nekada imao. On je imao staru slavu koju je izgubio negde 90-ih godina kad su počeli da ga preplavljaju Arapi, Crnci, uglavnom sumljivi likovi, tamnije puti koji su se tu bavili sitnim krađama od turista, uglavnom od turista i tako dalje. I bilo je vrlo nebezbedno mesto. Za žensko, recimo, da ovde šeta popodne, predveče, sama, to je bilo nezamislivo. Čak i meni, koji sam ovako ćelav i ne delujem baš, da kažem, prijatno, kao dobar target za takve likove, ni meni baš nije bilo svejedno. Ali, očigledno, se polako vraća stara slava, a ovo što gledamo tamo je bio, a verovatno još uvek, hotel La Mirage, u koji smo mi došli na matursku ekskurziju 990. godine. A to je, kažem, tačno ta prelomna godina kad je ovaj trg počeo da gubi tu staru slavu i počeo da se pretvara u jako gadno mesto. Ali kao što vidite, zgrade na trgu se ne razlikuju mnogo od zgrade na trgu Sintagma. Jeste, tamo ima onaj King George Hotel, ima Grand Bretagne, koji su baš ono zgrade neoklasične i tako dalje, ali evo sad ćete vidjeti, ovde ima takvih zgrada, dobro, ne baš te veličine kao što su ova dva hotela, ali jako lepa arhitektura. Kažem, bilo je potpuno besmisleno da su ga tako zapustili i prepustili tim sumnjivim likovima. Skroz sve zgrade, ova se sad renovira očigledno. I ovo je skroz korektna zgrada, pa evo još jedna ta lepa, neoklasična arhitektura, pa i ona tamo. Znači, sasvim lep trg, ali su ga tako bili zapustili da je to bilo neverovatno. Ali očigledno su počeli da rade na tome da mu vrate staru slavu. Inače, ovaj trg, postoje razglednice iz tamo negde početka 20. veka, bio je skroz u zelenilu, neprepoznatljivo sa sadašnje perspektive. Ali dobro, to su bile neka druga vremena. Dobro, dragi prijatelji, toliko za sad. Veliki pozdrav, pa se čujemo skoro ponovo.